Podna, ja u Beogradu. Došao sam u posetu kod svoje sestre. Evo, bumbar u Beogradu posle dužeg vremena. Krenuo sam rano od kuće. Usput se i ogladnilo i ožednilo. Dođem u posetu ovde kod sestre, lepo me ljudi prime. Ja rekao, sad bi bio red da popijem jednu rakijicu i da zapalim cigaru. Kaže, brate, rakiju možda piješ i ovde, ali cigaretu izađi na terasu da pušiš. Evo, izašao sam rob. Kiša, hladno. Sedim ovde, pušim, pijem ovu rakiju i misli se, e, moj buki, šta si ti dočekao? Pre par minuta me pita, je li si gladan? Ja kajem, jok, ti si. Kako nisam gladan, slatka sestra? Kaže, vidi, mi ovde slabo spremamo, većinom naručimo. Češ da ti naručim nešto što nisi jeo u Aleksandrovcu? Šta to? Reče mi ona, šta i kako? Pravo da vi karem, niti znam šta je to. A da budem sve, ne znam niti govoriti. Kaže, mako, naruči mi to. Naručila ti ona i sad dolazi i kaže, brate, morat ću da odem, ja izgleda da kupim, izgleda nešto nije u redu. Slušilo se po trčku. Kombre po trčku, pa kaže, tajde mi to naručimo, pa on sedne na biciklu, ode, kupi, uzme već, šta se tu radi, majko moja, pa donese. I nije dobro po trčku. I od toga nema ništa. Tako, ljudi moji, jebem ti Beograd i majku, ja grešim. Ovde možeš da umreš gladan, ako ne daj Bože se nešto desi po trčku. Tako, ujutru, koliko sam ja vidio, kad čovek ovde ustane, on prvo da se prikrsti i pomoli za zdravlje tog pustog potrčka. Jer ako po trčku se nešto desilo, ti leba ovde nema da jedeš. Kaže, živim u Beogradu. Pa živi jeboti, pa smater, živi. Ja ću u mom Aleksandrovcu 10. Dosta je. Ajde živeli, progurat ću ja nekako ovaj dan. Jeo ne jeo. I brišem ja za moju župu, moj Aleksandrovac, jebave me Beograd.